Ви з вами в дайте мені документи, дайте мені телефон. Кого не срам? Циганія, ано. За погодбу, кера су ми будемо, кера су посіпали. Ми є зунай на ходніку, реке, Кармен, та папір не обстає, не велья. Награду, бо сте си под носом збрізнали, те носи всі. Сам студуце, Ти Катерина? Не, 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 не. Ми сме провалили и цела продукция от всех главных актеров продукции игрался джудителем. Усі си спиздили. И ще цело главный клес оповедали, а до ясте нас. Я се не купил. Mi smo jih gledali zraven. Mi smo jih dobili. Pozdrav, kaj sem složila 10 nišča. Ne obstajala. Zdaj pa kako ste vi prodržali za družino ali za produkcijo, ker je produkcija tam sama rekla, Carmen, ta papir, kaj ste ga podpisali, ne obstaja, ne um je bila zraven. Losne imam, na prostosti sem čak. Ne, družine, ker mi bodo otroke vzeli firmo, mi bodo zakrili sve račune, mi bodo zakirali. Razil se, čovjeka pravica. Jaz ne moram prosto volno zapustiti tega. Gde je Carmen zakitno? To je nečno. To lahko ti pomaga, če ne policija, pa če to je iskreno. To se lahko prosi. To je tam lajka. Pa če ne? Zaključeno, stari, zaključeno, to se ne bo pobralo. Ima, dol, sedaj. Ite, notri sanitarno. Da, itak je zato. Itak je zato. Vse je ne dan sutr sem. Stari, ne vidim tega več. Ne, jaz. Ne moraš, to ni življenjsko vadno, ki za okolje, kaj je stavljeno. Jaz bi zelo ne spoklicil inšpekcija, če da to pač vidite, kaj je stavljeno. To ne bo delalo v lajfu. To je tako konc. Samo zdaj, ali idete zdaj, ali idete jutr. Samo to je opcija. A veš, tam te bod. Ja, tako. Samo je zresto počakaj te kurce, da nisi ti fličkom povej svojim greš. Dobro, ali ja vas pitam? Jel bi vi humani, smena koja je završila sa poslom, bio bi kombi, tam ne imate sobu u hotelu, svi u kombi za jedan sat da ste mi nazad, da se stuširate, da ste čisti. Ne jedan sat, po 12 sati kad sam završio, sam došao u kući, mi je rečio, ne može se nikad tuširati, nemaš tušove. Zaprta kopalnica, danas ne možete kopalnica, 12 kursa dela, 12 sati sam radio danas. Unutar imamo 25 stupin, švicamo. Dobro, zato sam htjela, da li mogu da se dogovorimo sa njim. Mi imamo skozi besedo, da se ćemo nešto dogovoriti. Ajde, jer hoćemo se dogovorimo. Da li možemo se dogovoriti? Kaj se imamo za pogovarjati? Pa da li želiš da se dogovorimo? Pa kaj? Ja sve veš da umem da se dogovorite, a ne? Pa prej ste mi dala besedo. Ja, ja, isto. Not grožen, ove grožen utara, isto. A šte kaš not, kuna? Pa da, pa akcija. I mene to je. Ja tebe razumem. Ja tebe razumem, ljubav. Ja tebe razumem. Ali znaš što je pojenta? Ja ne mogu da ti odobim. Znači, ja sve radim što je u mojoj moći. Ampak si reka da prideš povedat in eno in zato što sam celo večer zvala. Ja ti zato pitam. Ja sam baba pravljena za tašo. Ja snimam, lo, znam. Mene snimam. Da, ali ja snimam, no snimam. Ali samo ti kažem, ja želim da pomogu. Ja sam lasa šlo. Zakaj nisi pomagala? Ej, če bi mi vedeli, da oni tako trpijo. Pa to nije normalno. To nije normalno. Samo sekundu, izvini. Ej. Pa jaz bi